Poslednje dve godine Srpska napredna stranka se bori za nova radna mesta, za ekonomski jaču i snažniju Srbiju, za nove fabrike, za nove investicije. Borimo se za bolju i lepšu budućnost porodice Kostić i naše dece. Pred nama na izborima u aprilu je izbor hoćemo li se vratiti u vreme haosa, vreme beznađa, vreme ratova, vreme nekih pljačkaških privatizacija, ili ćemo ići ovim putem otvaranja novih radnih mesta, da se borimo za to da naša deca i ne znaju šta znači budžetski deficit, konsolidacija, restrukturiranje, nego da se bave time u koju će školu da idu, da nađu posao u Srbiji, pa da nađu i bolji posao u Srbiju, da nađu i da ne odlaze u Australiju, Kanadu i neke druge zemlje. Dakle, to je izbor za koga se mi borimo i sa svoje troje dece ja sam taj izbor već doneo. Nadam se da će i građani Srbije doneti isti izbor na izborima i da ćemo zajedno, jer samo zajedno možemo da menjamo neke stvari, kreirati bolju i lepšu budućnost za naš grad. Odgovorna opštinska vlast na čelu sa Srpskom naprednom strankom u poslednje dve godine je učinila mnogo što se tiče naših najmlađih stanovnika. Obnovili smo svih 15 osnovnih škola, uveli video nadzor. Za ovu godinu smo spremili da uradimo ograde u svim našim osnovnim školama. Naše opredeljenje jeste da na neki način našoj deci obezbedimo što bolje uslove za život, za sport, jer oni treba da nas naslede na ovim mestima. Zato bi sve građane Voždovca, Beograda i Srbije pozvao da izađu 24. aprila na birališta i da glasaju listu Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Ja bih svima preporučila ovu radost, baš uz deca samo može da se ima i nikako drugačije. Jeste naporno, mi uz pomoć opštine i predsjednika lako funkcionišemo, oni nas pomažu, tu su od prvog dana njihovog, za svaku sugestiju i materijalno sve što treba, tu je opština uz nas i to nama mnogo znači.